Ja, wir snieren. Gasi, ovo sve ne valje, idemo kroz ispočetka. Evo nas ponovo na mjestu, dakle smo počeli naš prvi, dakle, na sport klubić tamo, ali sa stikovima i naravno ovdje uz ogledalca. Kako brzo vrtiš sada ovo. E, idemo napravimo jedan džirić, kratak po sport klubu, nećemo da se previše zadržamo ovdje. I ovaj... Čekaj, kako sad možda otvoriš vrat? Nikad. Vidiš da radim sve, ajde piči. Ajde. Evo na shodnicima, bili smo montaže prošli put. Sad ću uložimo pres. Stine sada nedelja, tako da nema mnogo ljudi. Da, nema mnogo ljudi. Ali evo, ima nekoga. Evo su Marko, Paja, Aleksandra i Ćolija. Nemojte se obzirati još što ovo ide, samo nešto... No, samo vi, ono, djeco, igrajte se, sve vi redi, ono, okej. Nastavite dalje. Imate film, a? I ti ćeš, kumi sutra. E, imali smo juče, Ivan i ja, jednu, to hoću da kažem, situaciju. Kakvu? Pa tako što smo i ti i ja, i sinoć bili u kabini, dok je igrao Novak Đoković, i dok je recimo bilo finale Evropskog prvenstva u Lici. Zlo i naopako. Znači, eto, to su stvari koje su u našoj profesiji onako stvarno dosta nezgodne. Znači, mislim, moram da priznam, ja sam puštao u kabini, gledao sam Novak. Imamo i TV pored, dakle, samo da to onako definišemo i naravno gledao sam i odbojku. Ono što nas interesovalo više. Uuu, vidio je kad je. Kako sad smo, odvratno izgledamo? Da, sad smo u studiju, evo možda pomoć se vidi. Samo su svetla pogašena, tako da se ne vidi trenutno šta je kako. Ali evo, sad ćemo samo svratiti na kratko do režije. Evo su dvoje ljudi koji su u moje generacije. Ovo, dobro. Verovo li ne. To je kratko početi, ne treba mi ništa. Jedno beži, to je sve. Stojki će vidi kameru. Stojki beži. Ovo nije pamet. E, čekaj bre, dođe ovo, evo ga Tomo. Tomo? Mislim da spava. To je najveći Noletov navijač koji postoji na kugli zemaljskoj. Ja ne znam za većeg, zaista. Definitivno. Kako Toma kaže, ali sad, kako kažu, kad Novak izgubi, sad će Toma ide kući prebi žene i djecu. Moram da se smiri ovo. I prikači se na kiselnik. Opa, vidiš šta ti se stikom. Opa, vidiš kako otišao. Vidi, Burazeru, ti si to loše namestio, a samo ja ulažem u ovu firmu. Jeste. Sam ja doneo. Jeste, vala. Sve, vodim računa, investiram. Jeste. Očekujem većinski udeo. Što sam teo da kažem? Stvarno nam je nekada baš teško da prosto... Poklope se događa. Da, jeste, poklope se događa i toliko je nezgodno. Ja sam došao kući taman da ogledam četvrti set Novaka. Gledao sam prvi četvrti. Ovo između mi je sve propalo sa futbolom koji se radio, a ti se radio basket. Hajde sam basket, italijanski superkup kvalifikacije, Sassari, Cremona, jedna onako, vrlo interesantna utakmica. I onda, znaš, gledam tu odbojku pa se nerviram, što gubimo od Italije. Pa gledaš Noleta prvi set pa se nerviraš. Tako je, tako je. I ajde kao donio se veliki profi da ne dozvolimo da to utiče na prenos, ali prosto, jer da kaže, aj bolje nagledam, bolje da se fokusiram ovo što radim, znaš da ne bude potpuno... Vidjet ću posle rezultati, to je to što gledam. E, dobro. Ovako, ja predlažem sljedeću stvar. Da mi sada promenimo lokaciju i da odemo lepo, pošto ćemo uvijek da igramo tenis danas, jer malo smo poludili sa tenisom. Da iskoristimo ovo lepo vreme dok još može da, ono, znaš, ko ima para plati termin u balonu, da može me. Tako da, ja sam igrao duše prekriče, ovo mi je rekord, odavno nisam igrao dva meča u tri dana, a Ivan će igrati prvi put posle problema sa leđima, povređen, vraćam se na teren i vidjet ćemo što će biti. Ja mislim da ćemo rezultat da kažem u ponedeljak u podcastu. Ako vas zanima, gledajte na subscribe, zvonce, znate sve kako to ide, to moramo stalno i onako mi to kroz šalu zapravo kažemo, ali verujte nam da nam je jako važno da nas zapratite na društvenim mrežama, posebno na našem YouTube kanalu Višengo i naravno na Instagram profilu Višengo Shop. Hvala vam puno. Vidimo se napolju za sekundu. Bup, evo je sekunda. Čiriba, čiriba. Da, ovaj današnji vlog ima za mene malo sentimentalno vredno, zato što se nalazimo u mom bloku. Ja sam ovdje proveo dosta velike detinjstva
Pusti, ajde, ja ću držim, a ti priče, ajde. Na ovom terenu, na školskom terenu, smo pikali fudbalicu. Školski teren, iza. Ovde je škola, iza. Sada Jovan Dučić, je li tako? Da, ranije bila... Da, ja sam gostito čoven. Tako je. I imam tu retku sreću da živim u bloku gde se praktično nalazi televizija. To je, znači, od svih ljudi koji su zaposleni se najbliži poslu. I to je, kada smo se preselili pre 10 godina, to je blago. Mislim, svi vi koji znate kako to izgleda, te gužve za saobraćaj, na primjer ovaj čovjek, zna kako je blago živjeti pored firme, tako da meni ovdje. Ali ti si generalno imao onako dosta sreće kada je to u pitanju. Treći kanal ti je tu bio preko puta ulice. Jeste. Onako, baš te nekako hoće. Daj mi te papire. Eto, papire. Malo tenisu, da je stvarno red izbio. Nole dobio. To je ono što je onako, znaš. Krenemo od Noletova, normalno. Cijel meč Noletov juče me je, bukvalno mi copy-paste finale Wimbledona protiv Berrettinija. Dakle, izgubio prvi set u tiebreaku, mučenje, dobio naravno 3, ništa specijalno, na jednom potpuno prosečnom njegovom igrom. I na kraju, znači, to je neka forma koja... Mislim, šta znam, ovo nije njegov najbolji tenis, ni blizu još uvijek. Ma jo, kakav crni najbolji tenis. Ali dovoljno da se ajde tu ide. Pazi ti koliko je on, koji nivo je dostigao, šta je on tu napravio kada sa, ajde da ne preterujem, 60-70%. Nisam ni znao je. Osvaja Grand Slamo, sam završen rečenicu, pa ćemo pokažem, evo ovde, a možda će da naprave nove, naš konstrukcije. Nešto će naprave sigurno, ali... Konstrukcije su, evo, tu su bile. Da. I nema ih. Mislim, ovdje se nije igrao glavni basket u bloku, se igra tamo između, tamo kod Kaplara. Tu ima nekoliko odličnih terenčića košarkaški, tu se igra pravi basket, ali ovo, vidiš, nisam znao da se stvarno... Verovatno će da sredi. U stvari, šta je naš cilj putovanja ovog kroz blokić je da stignemo do teniskih terena ovdje, Teka Ušće. Da, i sad smo već tako blizu, možda se čuje u stvari. Već se može čuti udarac loptice. Da. Dakle, šta, definitivno Novak to što radi za sada, ono, iz treće brzine ide, lagano dobija ozbiljne igrače kao što je Nishikori, koji u prvom setu uradio fantastično stvari, dakle, potpuno je odbacio Novaka, ono, davaka, gdje nije. A to Deki? Jeste! Deki! Ovo su si bez loptice, Deki. Evo ti loptice, brate. Kako ste, Vojci? Evo, sad ćemo dođemo tu. Ajde. Deki, koji se... Ovo je ekipa sport kluba, moja na zoru. Znači, Nishikori je došao, prišao jako blizu linije, otvorio Novaka daleko od atlasa iz te defanzive, prosto Novak nije najbolje snašao, nije mu bilo komotno, a onda ušao, prišao bliže, otvorio Keja daleko i više. No, dobro, on voli energiju sa loptu s energijom i voli da hvata to sve u penjanju, znaš, kad to nije mogao, onda je bio u nebranom grožju u principu. Opet taj break koji smo pominjali već i naglasili smo i u prethodnom meču, koji onako može da bude malo nezgodan. Znaš, kada dođe, stani pani. Rez, zašto rez? Zato što se slučajno prekinulo snimanje. Eto, da znate. Da ne pravimo od našem čovjeku čije se ime ne pominje problem u montaži. Da mora da pakuje to sad kako. Mi je lakšamo posao maksimalno. Viš ko ima ovo olovkicu kojom kontroliše sad ovde sve na telefonu i vjerojatno u džepu. Može sam imao pipno. Da. Dobro, dakle, složili smo se da Nole u principu igra onako laganica ritam i da je očekivati da će to da onako pojačava i da će igrati verovatno bolje već protiv Brooksbya, što mora da uradi pošto je mali opasan izvuč, mnogo mi se igra. Vidi, ali opet je tu onako dosta jednolično, znaš, mora da... Sazri pre svega, evo na sušću, evo sad ćemo da se okrenemo, čekaj. Idi ti daj! Jedan od prvih tenisih klubova na Novom Beogradu. Tenisih klub boš jako lep klubić. Sa kafićem. To su tri terena? Da. Se lepo. Čemo se nakad ćemo vas? Unutra ćemo. Ili ćemo napolje, šta je? Čemo na teren? Molim. Gdje si? Ita, najde pisa. Ajde, sedi lepo. Čovječ. Ali, prije sunce. Daj nam nešto to kako treba. Ne znam šta to je vrati.
već se vidi. Si namontirao? Treba. Evo nas ponovo. Brooksby na backendu dosta šupki. I mislim da tu Novak ne bi trebalo da ima neke probleme, zaista. Posebno zato što koliko god da ima snage i mladi Brooksby igra dobro u poslednje vreme, odradio ovu američku turneju vrlo kvalitetno. Mislim da on nema neki sada argument, nema neki arsenal dovoljno veliki da bi mogao u bilo kojoj fazi Novaku ozbiljnije da zasmeta. Daleko od toga da je slab, daleko od toga da on je čovjek u četvrtom kolu US Open. Ja mislim da će to da bude ozbiljno reč. Njegov backend je jako neobičan, igra ko Florian Mayer backend. Što je meni strava, što sam obožavao Majera sa onoj njegove igra dvoručni slajs, ono igra dvoručni slajs, i Brooksby često igra backing vole sa dve ruke. Nije mi, možda mi se sviđa, pošto nije Amerikanac u teniskom smislu. Nije tipičan, ni blizu, znači čovjek igra nešto ovako potpuno drugačije. Ali vidi, baš zbog tog backinga malo pre smo rekli da Novak voli loptu s energijom. To sada neće posebno na bekim strani i dobit će kod Brooksbya, ritma... to je, da, drugačija tema. Plus, centralni teren, navijaće publika za Brooksbya, bit će ludilo koliko će navijati za njega i to će da bude stvarno, to će biti jedan od onih mečeva kada je Novak sam protiv svih. Pa, da, ali ja opet i tu teniski, onako, taktički, stvarno ne vidim da Novak može da ima neki problem, odnosno da Brooksby može da napravi toliki neki... Ogroman problem novi. Ajde, vidit ćemo. Ajde, šta još imamo? Pazi, šta smo rekli prošli put? Da je osnovna stvar kako nema iznenađenja. Kako nema, brate. I šta se desilo? Čim smo počeli da pričamo rokete, odošli svi. Pazi, Osaka i Bart. Ajde, krenut ćemo. Da. Vidi, sad, dubl nismo zakačili uopšte, znaš. Jeste, odmah. Mate i Nikola izgubili, i Kavali Parah izgubili. Da. Znači, to Mate ima... Nikola od bad kart. Da, nešto totalno ono... 6-2-6-3, tako nešto bilo. Da, ali... to je baš... Dešava se. Pa dobro, malo je možda i... Da. Onako, pobjegao fokus, držali su jako dugo, vrlo visok intenzitet i desilo se. Berrettini je prošao, dobio Ivašku. I Ote. Kidanje. I tu smo manuli. Gde smo mu pakovali? Znači smo rekli da će Hurka za dobro to mjesto Berrettinija. Pa što ponavljaš da smo omanali, to smo već rekli šta je ono... Vidi, moja ličina u tome da priznam svoju grešku. Ja priznam, ali ne potenciram. A ti što prećutiš, ne potenciram. To ne znači se nije desilo. Da, Berrettini se sada lepo otvara, vidiš igra sa Oteom. Pa pazi, Ote, onako nije to bilo nešto toliko teško, jeste izgubio treći set. Ali opet Cepi više nije mogao da gura. Da. Znaš, igrao je, ne znam, na neku inspiraciju igrao, eto, ovoliko koliko je to stvarno. Ne, kako hoćemo? Šta piš? Hoćeš se slikaš? Neću. Si sigurno? Neću. Gledam, ja ću kaktus. Au, pa ovo smo sad bez mleka, velika šalja, iza njega isto. I ja ću, da. Dobro, znači o tim je rekao si težak meč protiv. Slušaj, to ćemo sutra da... Tako je. Mada će, pitanje kak će biti program. Ja mislim da će Novak dati onaj večernji. Dobro, ovo je igra dnevni sada, tako da će dva meča igrao po našem jedni za pomoći. Verovatno će to dobiti sada ponovno. Najverovatnije, Amerikanac je, to će da bude tako. Zerv kida, Zerv je dobio soka, vidio si ovi soki... Pogledaju kad u trećem, ono što? Na četvrtim. Četvrti, da. Igro je ko blesav i povredio se, duše, mislim da sam obnovio povredu, stvari oni inače već onako malo roviti. Moram da kažem, ja soke ne gotivim, a ne gotivim ga iskreno, evo moram da priznam, to nije dobro, što moja stvari. Zato što, isključio na okolo predrasude, dečka ne znam. Ovi, nikad nisam pričao sa njim, ali o soku bukvalno nisam čuo ni jednu jedinu lepu reč. Nikada. Niko nije rekao ništa lepo njemu. Tako da, nekako i deluje mi nadobudno onako, nekako mi se dopadao. Pa i pričali su u podcastima našim gosti, kako se ponašaju Amerikanci, mislim da je soka neko čak i pomenuo u nekom onako malo lošijem kontekstu. Da, tako da, ali opet nemamo mi ništa kontrolno. Da, a zvere... Nije istupao u javnosti. Ne, pa naravno. Samo ovako kažem, prosto, ne, prosto, eto, ne mirišem likom. S kim je on? On je sa ovom Britankom u vezi bio, ne znam li još uvijek.
pisao ovde Keti Bunker ili tako nešto. Nisim, nema vez. A Zverev igra, znači nema to. Ne mleko, bre. Pa zesaš. Majke mi joj. Evo, da, ima, čak da, imam i snimak da smo tražili bez mleka. See you guys, see you guys. Ćao. Što ti si sve s popićima? Idi ga zove, ajde. Već je, krenuli smo. Briljera. Ćao, ita vidimo. A, briljera. Ovo, Viško, nešto je na zub te uhvatila. Ima dijamant na zub. Sinner, Monfils. Pobedio Sine Strašević. Kako su odigrali, ovaj vodi 2-0, ovaj stiže, peti set vrhunski i kada misliš da će Sine, mlad, neiskusan, da popusti u glavi, to se apsolutno ne dogodi, nego odigra najbolje kad je bilo najpotrebno. Ali kako je četvrti set izvukao? 4-0 gubi da. I 6 gemova za red. Sine, ovo bilo. Kaos. E, ništa, i pazi, ovaj se resetuje i krenu u peti i odredi kada bi treba. Strašan meč će da bude Zverev Sinner. Mislim da je tu Zverev onako... Mislim da će kladionice da ga stave kao velikog favorita, ali ja mislim da će to da bude... A da li misliš da se Sinner sada baš onako ispraznije? Ne verujem. Da li ima snage uopšte? Znaš, još je nekako... slabašan, klimavan. Pa, znaš šta, mislim da će biti, snaga će biti faktor ako se uđe u peti set. Inače, mislim da Sinner ima snage za 4 seta protiv Zvereva, apsolutno. Dobro, iz Zvereva ne ide na neke sad kažem. Razmene, relije, naš poene. To će poene, biti kratki poeni. 13 udaraca, ne nove se, da. Opelka, kako god da ga akcentujemo. Si vidio šta je uradio, što je dobio kaznu sa torbom? Nisam vidio, ali ti si ovde stavio da. Sebi u naznake. Izašao, pa pričali smo njemu. Susnota. Izašao je na teren sa roze torbom jednom. Ova galerija koju reklamira Van de Zandt, kako se zove, sa, znači, reklama najstrašnija. I popio kaznu 10.000 dolara. Odmah, automatski, znači uopšte nije bilo suđenje, znaš, ono, žiri, o, žuri. Čekaj, to nije jasno, ajde, molim te objasni detaljnije, šta, on ne sme da odnese torbu, a čekaj da. Što je ovaj mali Rune sa Ikejnom torbom došao na meč. Slova su bila prevelika. I znak. A, dobro, pa on. Znači, pre, ove, on može naravno da izađe sa tim nekim reklamicama, ali preveliki je bio logo, preko propisa tačno se egzaktno zna koliko može da bude i onda su ga ovaj, zato kaznili. Dobro, to u pravilima stoji. Ajde drži ovo malo, da je, a ja ću malo da ovdje. Posrči kafu. Treba šećer? Meni ne. Dakle, pa dobro, pazi, to je onda u redu. Ja sam mislio, ko zna zbog čega je, evo mi je prva kafa ljuča. Ne, nije, druga. Kako ja sam mislio, kako bi izdržao? Ko zna zbog čega je, teško, jako teško. Ja sam mislio, ko zna zbog čega je. Kažeš torba, pa sad roza, nema veze kakva boja, nije imbogdom pa da mora bude belo. Da. Ali i na opremi, i na kačketu, i na torbi, na čarapama, i svuda je jasno pravilima određeno koliki logo mora da bude, proizvođača opreme, ljudi sa strane koji sponzorišu tog igrača, firmi, korporacija, čega god. I eto, u tom slučaju onda to počne na okolju. Pa može, reki ja. Sponzor. Mi smo napominjali da će, sad mi je to palo na pamet. Ajde, prijatno. Napominjali smo... Sponzor, javite se. Da će... ne to. Šta ne to? Što da ne?